koji pomije da se pravi s medom. Jel to vidio? Nismo izjavio, ja ne verim, je prokušao. Evo, navisi. Ko taj budale kada je pa svako medovac koja se pravi? Mora samo. Nemoj bola. Uđe ušao. Čaka, ušao. Je li to medovača? Evo, Palermo, što ti šteo? Kakav kraj. Aha, evo ženi. Ajoj, druže, sad će biti analaktično obrazovna. Ustanova.